ovo. Sakule i Radnički Sombor 1-1. U Somboru 1-1, da? Kako je Perles? Sutra. Sutra. Mi će napraviti pozdrav. Ja išao da vidim. Nek igraju tamo, opušteno doći. Žiža, što? Tražili su mu... Bravo, mali! Bravo! Bravo, Kežo! Ne znam, evo na centru, što je nije vidio kako bilo. Šut! Malo bolje oči, ali... Šta će?
Da, sad je već 8 minuta. Bane! Kule despotem, to! Niže. Ista, ista! Moća je obuna! Dva, dva.
Matijašević. Vidi! Sutra.
Jeli gore su Petar ne javno, da. Joj, daj mi jednu. Pičke, pola sata, sjedeći. Sjedeći. Kežo! Bravo, mačko! Ej, ej, ej! Druga! Dobra! Idi! Objašnjamo igračem, objašnjim sinu, treba da, ne treba da žuri. Iđi, iđi tamo! Da uspeš. Dobro, svi mi je.
Žiža vuti, gdje će tamo biti? Bravo! Bravo i ovo! Bravo, sve dobro, Plavi! Trči bre! Trči! Probi ga, probi ga, probi ga! Bravo, Bane! Probi ga! Ovako ne žuri se. Ajmo, Mićo! Ako izađe Žiža, ja ulazim na teren i prekidim ću. Evo, Gunec će prekidim. A me de date, opet me de date. Izađe mi kežo, prekidim. Da mi izađe, evo. Imaš imao ime. Izađe Žiža, ja ulazim. Damo nekci da projiti. Slavić. Megano. 20 minuta. Da, prvi futbola, dvije penalne pojedu. To je odlično za njega. Gotovo. Evo ga!
dobra, majstore! Bravo, kolega. Ti dobro. I furtova pičku matka. Kako je, gdje sam preko levo, imam levo, zaustaviju. Kako je, mići se bila, Žiža, To se že mora biti. Odmah, odmah! Majka! Bravo! Jebo! Ovo teže promašte. Ovo teže promašte nego da. Subotica podbacuje. Ajde, ajde! Bravo Kole, bravo Kole! Sam si! Bravo, sačuvaj, sačuvaj! Križimo u ovaj mani. Daj Žižu, dođi po nju bre! Ajde mali! Priđi na tu loptu bre! Ajde! Ne vraćaj se, ne vraćaj! Dobro je mani, bravo! Mršu pičku materno bre više. Bane, možda malo rano dao loptu, ali to je prvo. Poginuš, a bre ostali da ja neću utoći, utoći mu kuraca više. Bravo Mićo! Moraš Lačarak ti šest! Bravo Lačarak! Neko nas klikova, moram nas klikova. Bravo Mićo! Ne žuri, ne žuri. Dok izađu, išteraj napolje. Ajmo, ajde bre! Bravo Bane, bravo Bane, bravo Mali, bravo Kole, bravo Kole, bravo doktor. Ja znam gdje je na prekidu, šepe! Ja znam! Lijepo, znam gdje je na prekidu. Bane, verovatno ćeš na krilo, mačko. Prepostavljam. Da nećeš. Dobro, nema veze. Dobro on stoji, bolje da čuva da tu smeta se. Može on tu. Ne slagi.
Štjepo, ne kaj je Štjepo? Dobro, bravo. Burda! Odmeš prvi. A nije, došao sam... Sam si, sam si. Bravo, Kole! Samo mirno! Bravo! Tako, to je dobro, bravo! Brže, brže, brže! Ma što da saznaju, svi su u markirima, ovaj... Sad će za dva pola valjda da pusti. Pa da. U igru u Bačkim Palanci gubi 1-0. Dali smo auto gol, a imali smo penal u 10. 12. minuta. Mi smo dali gol. A nismo promašili gol na branije. Druga. Gazi sine, gazi slobodno bre! Zajači si najbrži, si gazi bre! Tako bre! Bravo, tako majstore! Stojite! Ej, bre, tu razdajem u stranu lopu. Sam sebe jedan metak. Umorio bi sebe. Tako Šćepo, tako Šćepo, sedmica. Idemo na plać automobil, to je stigljice reklamiraju. Nije plać. Na posljednu plać automobil, to je stigljice reklamiraju, napravo pogledaj. Ako reći ima subaš. Šćepo, samo sedam, Šćepo, i tamo sužavaj kad treba. Tako je, mačko, tako je. Tako Šćepo, bravo. Najbliže komotan, da. Stoji gore. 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 Bravo, Mićo! Bravo, Mićko! To nas jebe ceo život. Boga, imaš glas, svaka ti čast. E, a ne, nije nam glas zbog vas, nego zbog nas. Ne, pa upravo to, ja nisam... Uplošiš čovjeka, vi tri puta streknu. Tako je, bre! Još, Šćepo! Tako je, Šćele! Još, mačko, još! Tako bre, bravo Šćepo! Bravo. Izdrži to još malo. Dobro, Bane. Ajmo, mačko! Trči, Šćepo! Bravo, mačko! Bravo, faul! Može, dobro! Još Šćepo! Bravo, mačko! Bravo, Šćepo! To je dobro! Tako, samo smetaj tu! Još Šćepo! Moraš, ajmati! Bravo, Šćele! Još!
Tako je, Šćepo! Da nisi bio, ne bi bilo ovo! Bravo! Sansi! Evo moj, evo moj! Sansi! Leđa! Leđa! Ja! Bravo, mali! Bravo, Mićo! Ne to komiči, sad se bez veze iskomiči. Sad se bez veze iskomiči. Morate da razmišljate, ovo je sad bez veze. Iskino se ja bez veze. Lama je videlo snima više. Onda ne izlaziš, nego ostaneš u zonu. Ventil je odmah. Evo. Bravo, Šćele! Bravo, mali! Bravo, Šćele! Bravo, Šćepo! Ne, vamo bre! Nema veze, Šćele, ostavi. Evo, sudija, greška, pomoći! Vanimo! A šta je ovaj uradio? Pomoći! Gdje gledaš pomoći? To sam maturu, pisao. Ti ste auto za plave, bre, gledaj, gledaš majune. Konju jedan. Ne može da se jede. Hajde! Imaš istu loptu na novu. Ne poštuje se. Bravo, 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 majstor! Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo!
krivim što mi pobjegovali za što mi su refaul. Znači, to je... Kako to prednost? Ne, opet da. Ima zoni šuta. Ima zoni šuta. Ima zoni šuta. Ima Bravo, bravo, ajmo, ajmo! Sam si! Sam! Sam! Bravo, majstore! Idi Bogi, idi Bogi! Padni! Ne smala! Daj. Bravo, majstore, nema veze, nema veze, dobro je! Dobro je teo, ne znam da se peta. To je zna da igra futbol. Bravo, majstore! Penal, molim. Penal! Vidi ovo. Sad se imam kartu, ne mogu mato svoju priču. Iskreno, ali nije za žuti. Ja kažem, mogu mi penal. Pumpove. Što nije šut? Bravo, sudija. Majstore, možda nije penal, ali žuti nije sigurno da je povukao. Ovo, nemoj se bavati. Nije bilo za penal, nije za žut. Nije za žut. Ne, pusti, nek igra. Ništa. Pustiš ga. Pa ne treba ništa da svira. Šta? Šta da svira? Pa svira. Pa ne treba da svira. Mora da karton kako je svira. Ovo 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 je svira. Ej! Hajde sudija bre, spiri došu ga! Bravo, majstore! Bravo, majstore, bre! Sad je glavu malo, šta je? Nije mi go koleno da je noš tuče. Sad mogu to da nas pogleda u gore. Bravo, Bane! Nazad lopca, 15 metara! Bravo, Bane, majstore! Bravo, Bane! Daleko ste od gola, ej! Ej, ej! Iza! Paši, ja mi je štepol! Štepol! Jare, to je, jedaj! Niko, pomozi, bre! Pomozi! Domani, ajde. Uđe! Lako, Drinja, mirno! Ajmo, Matke, mora s furtulom, nema ko! Treće kolo Duna, ovom u 16.30. Ajmo, ajmo! Ovo ne može da vrati, razumeš? Mi smo iskoristili prednost. Ili odmah sviraš faul, ovo ne može da vrati. A kakva prednost u zoni šuta? Razumeš? Tako i vas izjivo ovde, ovo, kakva je to prednost koga pusti zoni šuta? Pa nije bilo kog, nije bilo. Vrati loptu nazad!
navijamo za drugu. A dosta je blizu, nema tu 9, a? Ujelo, moj, što se vidi. Čepo, spiži ga, neka da mu! Kako je produžio, on je nije pokazio, kako je produžio? 5 minuta. Ajmo u 16! Aj sad, na drugu damu pojica. Ajmo, pojica! Uđi se, Mark! Uđi, bre, unutra! Uđi se, da, uđi! Bane ima dvojicu, Bane! Aj, po zemlji, ja gote crpaš. Faul, bre! Faul, bre! Svoje pre, jebote, živo! Feno! Fira je faul, bre, šta se ustroje? Penal, jebo! Uz liniju, duga. Linija, linija, linija. Ispred ajmo fučko, ajmo fučko. Tako je Štjepo, sedam Štjepo. Tako Štjepo, ostavi lop, tako Štjepo. Za kraja Štjepo, Štjepo! Tako bre. 16. Penal, penal. Još na penal tamo. Bravo Matke, bravo Matke. Ajmo sve. Druga. Dobra. Ajmo, fučko! Prati koli još, stanički još ima tamo. Ej, kole! Šta radi ova, ej! 2,5. Bravo, Vićo! Mori bogi kraj, je ti kraj. Kraj. Beži bre, kraj. A beži bre. Sve čuti, čuti. A čuti tu. Može reći što je ovo. Mi često gledali trči, mi sprinta. Mi smo življe pričuli još u kraj. Ja vidim, vidim. Bravo, Mićo! Znaš kako nas mi će osjećati? Nadam se da je progledao sad. To je bilo protiv. Ovaj ga stavio to su protiv. I ono što može biti ovo. Ajde sad! Sad ime to! Evo ga, dobro.